Poljoprivrednik iz Turije, Miomir Crveni, kaže da mu je loše vreme poslednjih dana pokvarilo planove sa setvom pšenice. Ova kiša nam sad u ovom momentu i nije mnogo potrebna, po mom nekom mišljenju. Ona odlaže optimalni rok za toliko dana, znači pada već drugi dan. Tu još jedan ili dva dana neće moći da se uđe u njivu ako bi sad stala kiša. Tako da to ništa značajno, pomera se znači taj setveni rok malo, pa i to nije strašno, to je možda za jedno 4 dana. Prethodni dani u oktobru bili su topli, kukuruzi su sazreli, ali su ratari čekali idealnu vlagu zrna za berbu kako bi izbjegli troškove sušenja. Međutim, veliki deo njiva i dalje stoji pod kasnijim hibridima čekajući pravi moment za berbu. Mesec setve strnih žita, oktobar, polako odmiče, a pojavile su se i nove padavine koje će dodatno odložiti berbu kukuruza i time i setvu pšenice i ječma. Te svi i proizvođači i stručnjaci postaju svesni rizika kasne setve ozimih žita koja nas očekuje. Kada prođe ovaj optimalni rok, mi moramo povećati količinu semena, moramo povećati količinu đubriva, moramo uložiti više napora za pripremu i priprema neće biti taka kvalitetna. Znači, samim tim već imamo lošije preduslove za dobar start, a kada je lošiji start, onda je lošije prizemljavanje, onda je sve već, što kaže, na kraju, što bi rekli naši proizvođači, na kraju živaca i kao krajnji rezultat veći je rizik od izmrzavanja. Prema rečima Janka Papa, posle optimalnog roka, to jest nakon 25. oktobra, svaki dan zakašnjenja donosi 100 kg manji prinos. To znači da poljoprivrednik za 10 dana gubi tonu prinosa po hektaru.